Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Evo mene opet sa vama. Pre par dana je, ili malo više, Vina je uradila video What is in my bag, odnosno šta se nalazi u mojoj torbi i tagovala me. Međutim, ja sam to tek danas videla zato što me nije bilo neko vreme na YouTube-u i zato što ne znam kako sam to ispustila. I u komentaru me je ona pitala kao da li sam vidjela uopšte da sam tagovana i ja prelistala njene videe i ona kao Bože Milena. Tako da sam ja sada rešila da snimim to. Eto da vidite šta se nalazi u mojoj torbi i nadam se da ćete uživati. Pa da počnemo. Ovako, moja torba je ova. E sad kako se to vidi ovde. Vidjeli ste u prethodnom ili onom tamo videu. To mi je nova torba koju sam dobila od mame. Ovo je iz Primarka. I ovo je, da. I mislim da je ovo Atmosfer brand. Ako se ne varam, negdje bi trebalo da piše, verovatno unutra li jeste. U njoj ima svega i svačega. Još malo pa čovjek da se nađe, ali dobro. Krenut ćemo od ove prve preglede. Ovdje uglavnom stoji telefon. Pošto je nosim na rame i onda mi je najlakše da ga izvučem. Telefon, zatim imamo iPod, slušalice bez kojih ne idem nigde i ne živim. Ako nemam bateriju ili nemam slušalice, onda sam kao neki čovjek, ali stvarno. USB kabel i eksterni kao punjač baterija. To napunite preko USB ili običnog punjača i onda preko USB-a pojete telefon. Kao da, ne znam što. Dobro. Prva pregrada dana. Dalje, u ovoj najvećoj pregradi imam kao dva dela. U prvom su moji papiri, pošto sam danas imala kolokvijum pa je, jel te, to sam morala da nosim sa sobom. Zatim indeks i ostale potrebne stvari. Digitron, budući inženjer, molim lepo. Zatim, u ovoj drugoj pregradi, koliko vi to vidite, o Bože, Nivea dezodorans. Pa, okej, ali nisam, uopšte ne miriše ni na što, onda mi se baš nisam nešto oduševljena preterano sa njim. Čekaj. Gel za suvo pranje ruku. Mislim da sam ja ovo kupila u Liliju ili DM-u za tipa 100 dinara. I mislim da bi to trebalo svako da ima. To je to što se toga tiče. E sada zatim, pošto imamo te dve, imamo i treću pregradu unutra. Da vidimo. Ja, majčice. Pošto ja inače nosim naočare, ne znam da li ste me vidjeli, niste me u videima vidjeli sa naočarima, ali mogu sada da stavim da me vidite. To bi trebalo ovako da gledam. E, i onda pošto inače mnogo brinemo s ovim naočarima, onda moram da nosim ovo sa sobom. To su ove maramice za brisanje naočara. Kako vam se čini inače moje naočare? Kako mi stoje? I pošto sam bila bolesna jednu nedelju dana, lekovi, Coldrex i Septoleten. To mi više nije potrebno, to mogu da izbacim. Dalje, ovaj Premier Lux, onaj mali parfum što sam pokazala u jednom holu. Kutica, kako ima ovaj preventivan cupcake. Mnogo slatka, olala. Next, ogledalce, koje je izmučeno, jadno i bedno. Svašta je prošao sa mnom. Flash koji nije moj. Anđela, ako gledaš ovo, vratit ću ti nekada. Aha, ove sjaj iz Avona. On mi je ostao. Pre 2-3 dana sam vam koristila, pa mi je tu ostao. Krema za ruke iz Avona. Pukla mi je baterija i poludela sam. Poludela sam. A ne vezi. Stali smo kod posljednje preglede. Ovako. Tu imam kutiju za naočare, koju ne znam zašto nosim kada nikada tu ne držim naočare. Svude su, samo ne tu. Zatim novčanik. Ovo mi je moja drugarica Nataša poklonila za novu godinu ili rođendan. Nisam sigurna.
pre 2 godine, mislim, i ovo mi je omiljeni novčanik, samo njega nosim i nisam ni planirala da menjam niti bilo šta. Ovo je Fifth Avenue, ne znam da li vi to vidite. Fokus, druže. Jedina stvar koja je malo nepotrebna po mom mišljenju ovdje jeste ovo. Da li se fokusiralo? Valjda jeste. Ako ste gledali moj TMA tag, znate zašto je to tako. Dalje, labelo za usne. Za usta. Ovo je EOS labelo, da li je fokus? Jeste valjda. Ali bilo koje labelo koje imam, i to mackam po cijel Božji dan, i toliko su mi se usta navikla na labelo da ako ne namažem jedno sat i po, onda onako već mi stežu. Dalje. A da, nisam rekla, još ova mala pregleda. Tu imam ključ. Ovo je privezak iz Venecije. Ovo je privezak od moje drugarice Milice. I jako to volim. I to je to. Imam ovo što se dobio s torbu. Ne znam što tu nisam izbacila. Tarararam. Dan, gotovo je. Sada kada malo bolje sagledam stvari, ja i nemam toliko puno stvari. To bi morala se promijeni malo. Dodat ću još nešto tu. U opisu ću staviti link Vinin za njen video What is in my bag. I hvala ti Vina puno što si me tagovala, izvini što nisam ranije vidjela. Sada imam jednu preporuku za vas, a to je da odete na kanal moje drugarice Milice, naravno isto njen kanal ću staviti u opisu. Ona je od skora počela da snima i fenomenalna je, podržite je i nadam se da će vam se svidjeti. Komentarišite, lajkujte, prijavite se na kanal, da ne ponavljam to stalno. U komentarima mi postavljajte pitanja, dajte mi neke ideje za novi video i slično. I to je to. Vidimo se uskoro. Ljubim vas, ćao!